Dobroveče. Svedoci smo istorijskih dešavanja u našem regionu. Vesti stižu jedna drugu iz minuta u minut. Međutim, mi ćemo se baviti tvojim putom u Crnu Goru i tvojim utiscima sa tog puta, pošto si skoro bio u Podgorici, tu si video neke naše zajedničke prijatelje. Kakvi su ti utisci od Crne Gore? Pošto ti jesi poreklom iz Crne Gore i ideš često. Pa da, sa majicom. Ne samo tokom leta, nego ti posećuješ rodbinu, posećuješ prijatelje iz Crne Gore. To što su tako sad je, postale ali to dve države nema veze. Mi imamo i dalje odnose jedni sa drugima. I bit će, naravno, daj Bože, ti odnosi sve bolji i bolji u budućnosti. Naravno, ali što se tiče Crne Gore, bez obzira na sve to, paradoksalno ja nikad nisam bio u Podgorici, ne računajući ceo život, jeli taj prolazak do mora i sa mora nazad, tako da je ovaj prvi put da sam van sezone, kada nema ni stranaca, ni domaćih turista, kad je vetrovito, kišovito, ružno vreme, posetio Podgoricu kao jeli prestonicu, administrativni centar, i onako malo je proučio. Vidio sam se još nešto razboleo, tako da nisam baš maksimalno iskoristio to vreme, ali bio je dosta zanimljiv put i naravno uvek se tu sudare, da kažemo, neki stereotipi sa da kažemo faktičkim stanjem stvari, kao i medijska slika koja se ponekad gradi, a koja je često deformisana slika, tako da eto, pun sam utisak, iskreno rečeno. Prva jedna onako observacija, to je da je tamo dosta, iako je kontraintuitivno to pomisliti, da su dosta snižene tenzije u odnosu na Srbiju, u odnosu na Beograd, posebno imajući u vidu stanje u kojem je Crna Gora bila tokom poslednjih godina vladavine Mila Đukanovića i maltene ta atmosfera skoro pa građanskog rata. Da, jest. A sad, kao da postoji neka vrsta društvenog ugovora između, ajde da kažemo, vazalnog centra, ajde da ne kažemo da je okupirana zemlja, to je možda prejaka reč, ali između tih stranaca ili ambasada, kako oni zovu, i njih. Dakle, imam utisak da su oni neka mini verzija Južne Koreje. Dakle, da postoji određena sloboda, čak veći mnogo stepen slobode nego u Srbiji, na unutrašnjem planu, kritike vlasti, otvorene rasprave oko svega, a da je NATO i generalno zapadna kontrola spoljne politike praktično Crne Gore jedna datost o kojoj se čak i ne raspravlja, jer je to to. Ali vidi se prosto koliki je ogroman trag ostavila Srpska pravoslavna, borba Srpske pravoslavne crkve, odnosno Mitropolije Crnogorskog primorske. Bio sam i na dve liturgije, na jednoj je služio mitropolit Vladika Joanikije. I stvarno moram da kažem da se osetila eto ta neka veličanstvena atmosfera sa litija. Da. Pune su crkve i onako jedan pravi karakter Crne Gore, srpski karakter, u suštini pravoslavni, se tu osetio. Takođe je zanimljivo vreme, zato što sam ja otišao u sred ovog popisa koji se dešava, i tu takođe treba razbiti razne, na engleskom bi se reklo misconceptions, razne predrasude koje postoje, posebno kod malo napaljenih nacionalista kod nas. Mislim, ja sebe smatram naravno za patriotu, nacionalistu, kako god, ali dakle, ljudi koji misle da samo ako se neko izjasnio na popisu kao Srbin, da to znači da je Srbin. U Crnoj Gori je to malo komplikovanije. Zapravo volim da kažem da je tamo 110% Srba, pošto će vratno biti popisano više ljudi nego što stvarno živi, što se dešava u svim balkanskim zemljama, jer je demografska situacija katastrofalna svuda, zbog odliva stanovništva koje imamo i u Bugarskoj, i u Rumuniji, i u Grčkoj, a da ne govorimo o Albaniji, Hrvatskoj, gde je katastrofa, Bosni, Srbiji i tako dalje, i u našoj autonomnoj pokrajini i na Kosovu i Metohiji. Tako da je isto i u Crnoj Gori. I tako, dosta je zanimljivo. Bitno je da će se, ajte,
i nominalno onih ljudi koji su spremni da se izjasne identitetski kao Srbi, biće ih značajno više u odnosu na prošli popis, a ono što je najvažnije je da verovatno srpski jezik ide na iznad 50%. Da. Ko kaže da govori srpskim jezikom, to su Srbi. A ja mislim i dobar deo Crnogoraca, ljudi koji su izjasnili kao Crnogorci su takođe, i to prosto iz razgovora privatnih vidiš, sa razgovorima za ljude za koji su ti nominalno onako zakucani kao Crnogorci, ne znam, ako bi analizirali samo njihove Facebooke i Instagrame i tako dalje, svašta bi ljudi pomislili. Tako da prosto to je jedan vrlo složen identitet u okviru srpskog korpusa i mislim da bi, što bi Dritan rekao, treba neki ljudi da budu malo više relaksirani povodom toga. Mislim da je Evo ja se relaksiram viskijem. blago Razmišljao tebi. sam da li da pijem votku, viski, tekilu ili bourbon i onda sam prelomio da ipak pijem skoč. Mada A što mi nisi ovo vreme je dobro za votku. Treba da se Što mi još nisi opskrbi. rekao? Ne, pa onda moram da otvorim jedan single malt O to je, šta si se koji stisao? čuva. Ništa, ako bude opet ona pauza, nazdravljamo na sledećem. Da, možemo da nazvemo na sledećoj sesiji, ali ono što sam hteo da te pitam i da ja nešto isto konstatujem. Mnogi od tih ljudi koji su ponosni na crnogorsku državnost, na identitet, oni ne negiraju da su Srbi. Oni smatraju da je istorijsko iskustvo Crne Gore kao druge srpske države različito u odnosu na, da kažemo, Upravo to. Makedoniju. Ja imam, prosto, mi I oni treba ne da gledamo, negiraju da su Srbi. treba da imamo jednu istorijsku perspektivu. U Da. istoriji su Srbi samo u dva trenutka praktično živeli u jednoj državi. Jedan trenutak je carstvo, dakle, Dušan i Uroš, carevi, gde je već tokom Uroševe vladavine to počelo da labavi žestoko. A drugi trenutak su dve Jugoslavije sa pauzom okupacije, genocida nad Srbima u Drugom svetskom ratu, građanskog rata i svih haosa koje smo imali. Oba ta iskustva su imali svoje probleme. Ostatak vremena ili smo bili pod osmanskom, austrijskom okupacijom, ili smo u srednjem veku živeli kao nacija koja je prosto živjela policentrično. Malo. Bosna, Zahumlje, Raška. Bilo je puno srednjevekovnih država. Jeste. I prosto to se treba na taj način. Ja sam čak, evo, razmišljajući nešto, u Dubrovniku sam bio letos i gledam taj njihov identitet i to njihovo hrvatstvo koje je prilično nategnuto i isto je vrlo gender fluidno, što se kaže. Oni su vrlo brzo iskočili uglavnom iz kolektivne psihoze koju im je nametnuo Zagreb, a to je bilo domovinski rat, ova granata što je pala ovde, to zapamtite, to je najveći zločin koji se ikada dogodio, Hirošima je ništa u poređenju s tim. I dalje, kad odu turisti u Dubrovnik, ima tih tabli, ali one više nije identitet grada paćenički, što je nažalost recimo kod naše braće u Sarajevu ostalo. I ne mogu da iskoče iz tog vinkla, i naravno stranci ih motivišu da večito budu zarobljeni na taj način, ali su se Dubrovčani rebrandirali, oni su sada King's Landing, oni su grad gde je snimljen Game of Thrones, oni odlično žive derući, kako se zove, strancima kožu turistima, kažu da za 2 sezone, ako ljudi imaju dobro raspoređene nekretnine, mogu da zarade stan u Zagrebu. Tako da ja pretpostavljam da oni će početi, ako već nisu, da počne da gledaju i na onaj rat iz početka 90-ih, kao na još jednu stihiju kad su njihovi rođaci i komšije došli malo da ih opljačkaju, pošto se to dešavalo s vremena na vreme kroz čitavu istoriju praktično. Pa su zapravo i bivši pljačkaši postajali vremenom stanovnici toga grada. Pa je to latinsko stanovništvo nestalo i Dubrovnik je postao slovenski, da ne kažem srpski. Tako da, naravno, sa tom rimokatoličkom dominantom komponentom, tako da sve je to, imam utisak da smo zbog tog iskustva Jugoslavije imamo nekakve pruge mentalne koje su nam urezane i iz kojih vrlo teško uspevamo da iskočimo, a da zapravo život ide paralelno i da on nije ne funkcioniše prosto na isti
na isti način. Čak i jezik, recimo, televizije, jeli, na RTS-u je televizija, tako. Da. A ljudi tako ne pričaju na ulici. U Hrvatskoj, kad sam prvi put počeo da odlazim tamo, ja sam mislio da svi pričaju ko sa hrta jedan. Ne pričaju mnogo pravilniji srpski nego što se to čini. Pa dobro, nego zavisi u koje si delove išao. Zavisi, ali generalno, uključujući generalno, i Zagreb. To je isti jezik. To sam... Ne, naravno, ali čak i na nivou nekog... Ja imam puta rekao. Da, čak i na nivou naglaska i tako dalje. Uopšte nije toliko oštra razlika koliko se da. To naglašava na televiziji. Koliko se to na tome insistira. A da ne govorimo o uticaju popularne kulture, gde je opet Beograd centar za celo područje srpskog jezika i tako dalje. Tako da prosto ljudi kad ubace se u neki mehur, posebno na internetu, i onda krenu da zamišljaju nekakvu svoju stvarnost koja u suštini nije takva, mogu da se napale ideološki i da krenu da stvaraju neke konstrukcije. Govorim sad o Crnoj Gori, gde ja mislim da zapravo prosto sad je tako stanje i Srbija je isto nekakvim bazalnim odnosima, pre svega u odnosu na Zapad, i to će jednom da prođe, pa onda možemo da razmišljamo o nekakvoj budućnosti, da će nekakve integracije da se dogode ponovo i tako dalje, što je sasvim prirodno, mislim, da srpski narod ima tu težnju, kažem, ima on celu istoriju težnju, samo u dva trenutka istorijski je to uspio da realizuje, ne realizuje, mislim, i to je ništa, mislim, evo, ti si u regionu gde takođe narodi vekovima maštaju nešto, žele, sanjaju, nekad uspevaju, nekad dobro, tu ne. Postoje neke krupne razlike, pre svega ovde su oni imali svoje imperije, imali su velike dinastije, čak i te dinastije poput mamelučkih ili mamelučkih dinastija, oni su opet imali teritoriju koja je bila veća od Dušanovog carstva. Znači, obuhvatale Siriju, Egipat, Sudan, delove Saudijske Arabije. Znači, to je i Palestinu, naravno, normalno. Pošto tada nije bilo te podele koje sada postoji. Ali su oni dodatno pocepani nakon Prvog svetskog rata i nakon Sykes-Picot dogovora, i taj proces i dalje traje. Znači, ta fragmentacija se nastavlja. Treba učiti iz svojih iskustava i iz iskustava drugih naroda i integrisati teritorije koje su za integraciju. Znači, tako, nije tako. Samo naš prostor takav. Imamo i u Skandinaviji situaciju gde ljudi govore isti jezik sa različitim tim dijalektima, pa oni dobro funkcionišu i imaju manje tih trzavica, iako su i oni kroz istoriju ratovali. Švedska je dominirala, na primjer, Norveškom vekovim. Ali opet nema te zle krvi. Uglavnom, tvoji utisci nakon posete Crnoj Gori su više nego pozitivni, vidim. Pa jesu, mislim, da se nisam razboleo, stvarno, mislim, na hiljadu nivoa. Naravno, ljudi, pre svega ljudi su vrlo, vrlo fini u Crnoj Gori. I jeste, mislim da imaju tamo dobro osjeća. Tako je, imaju potrebu oni da ih mi razumemo. To nije pogrešno. Naravno. Tako da mislim da prosto ne treba da postoji nikakav snishodljiv stav, naprotiv, nego ne treba ni arogantno pristupati, već jednostavno razumeti šta se dešava, a mislim da u suštini, ako ćemo da pričamo iz pozicije neke srpske stvari, se dešavaju dugoročno vrlo pozitivni procesi koje samo ne treba im smetati da se ne posebno treba gurati to previše. Nekakvih navodno pozitivnih pobuda koje mogu zapravo da budu... Samo medveđa usluga da se napravi time. Jest. Ali ono što sam htio da ti kažem, kako ti se čini budući popis u Crnoj Gori? Kada oni planiraju da konačno sprovedu popis? Pa oni ga sprovode, nego ga produžavaju sve za nedelju dve, ali ja mislim da nije osnovni razlog da ga, što ga produžavaju, nekako nameštanje. Čak mislim da bi to trebalo da bude prilično pošteno. Evo, uhapšeno je 16 nekakvih popisivača DPS-ovih članova,
koji su imali olovke neke piši briši pa su trebali da manipulišu posebno sa tim, znači nacija, vera da. I, I jezik. Jezik. A gde je jezik u stvari najbitnija stvar, jer tu će se pokazati da je preko 50, onda se otvara ono ustavno ovaj, pitanje jezika, što je stvarno veoma bitna stvar. Nego je jedan veći problem to iseljavanje, odnosno ovaj, mali broj stanovnika uopšte, jer oni uopšte nisu mislili da je toliko pao broj stanovnika u odnosu na prošli popis. Znači, zvanična brojka sa kojom su baratali je 670.000, a sada su jedva došli, koliko sam čuo, do pola miliona i da li će nešto preko, a pritom moguće da su popisani ljudi koji tu ne žive, tako je veliko pitanje koliko zapravo ljudi, verovatno nešto oko pola, nešto preko pola miliona zapravo stvarno stalno živi u Crnoj Gori. Tu ima dobro i stranaca, posebno Rusa i Ukrajinaca, neki koji su tu odavno, ali iz ovog novog talasa ima dosta Turaka i turskih investicija, tako da mogu da se primete, ono, strance koje sam primetio tamo su uglavnom Rusi, odnosno rusko govoreći, kako god se oni sećali, pošto opet i oni imaju svoje, naravno, jeli, svoje fazone. Svoje identitetske probleme. Jeste, i Turaka ima nešto Kineza, isto to sam primetio. I sad naravno, ono, po hotelima imaš sve moguće strance, ali suštinski ovo je jedno mrtvo doba godine. Poneko to je baš dobro doba za posetu. Pa upravo tako, dobro je doba za posetu, zato što nemaš... Da se vide prijatelji, da se vide rođaci. Jeste, i video sam, naravno, rođaki. To mi je pre svega najvrednija ovako, stvar vezana za tu posetu. Tako da eto, mislim u suštini, mislim, video sam, žao mi je, nisam sva mesta posetio koje sam hteo sam da odem do Dajbaba, hteo sam možda da odem do Cetinja, Nikšića, Bara, da se nisam razboleo, da je bilo malo lepše vreme, to bih uradio. Ajde, Bože zdravlja, ponovo ću da odem, pa... Pa dobro, možda još na proleće ili na leto. Pa jeste, pa da vidim i ta mesta. Eto, što se, ne znam, arhitekture tiče, oduševljen sam naravno ovim podgoričkim hramom, naravno, koji je prelep, hram, padan, koji ima toliko detalja na spoljnoj plastici, recimo ima Karađorđa uklesanog, ima cara Davida, Noja, Svetog Petra Cetinskog, ako se ne varam, Marka Miljanova, dakle, toliko je onako fantastično građeno, ima nekih velikih asimetričnih stena koje su u osnovi, onda i kripta je jako lepa i tu se u jednoj prostoriji nalazi i grobnica mitropolita Amfilohija, tako da eto, onako, pod utiskom sam i došao sam u Beograd, sam sleteo pravo na izbore. Tako da... Pa obavio si svoju građansku dužnost. Jeste. Kao što jedan naš zajednički poznanik stalno apeluje, građani, izvršite svoju građansku dužnost. Poštujte Ustav, građani. Tako on apeluje u svojim knjigama i u javnim nastupima. Kako ti se čine izbori i da li su rezultati bili očekivani? Po meni, pogrešio sam, ja sam mislio da će SNS da dobije 50%, oni su pali na 47% i 46,6%, znači promašio sam za jedno 3-4%. Što i nije loše, obzirom da ne živim decenijama u Beogradu i da iz emigracije posmatram šta se dešava. Znači... Ovako, pošto je prošla ponoć, čestitam Pokoljdan. I što se izbora tiče, prvo dugujem jedno javno izvinjenje, jer sam žestoko fulao na Novom standardu kod Vujovića, sam rekao da YouTube koalicija Happy neće proći, da. Neće proći, jer sam mislio da je to klasična fora, ono što smo imali još vreme Slobe Debeovska, znači napraviti gomilu nekih koalicija, gomilu nekih ovih, bože, stranaka, lista, da.
Nije oni ni ovo koalicija, nego su mi veliki tu mastodonti, onda ne mogu da ne kažem da je koalicija. Ali... To su javne ličnosti koje su vrlo popularne zadnjih godina, pogotovo na YouTube kanalima. I tu ima, da, tu ima svega, tu ima zapravo i pravih i stručnjaka i ugleda. Ima ljudi koji su veoma ugledni, znači njihov vođa je zapravo vrhunski pulmolog, Nestorović, mada mu se najviše zamere ove druge stvari vanzemaljci s plavim očima, brodovi koji nestaju u Bermudskom trouglu i ostalo, ali žestoko sam fulao i znači dugujem izvinjenje, izvinjavam se gospodi iz Mi, svaka čast što su prošli, jer sam se plašio da će zapravo da oni budu na nekde 2,8-2,9 i da će na taj način da praktično oduzmu glasove koji su protiv francusko-nemačkog plana, odnosno glasove koji bi najverovatnije otišli Dverima, DSS-u, Zavetnicima i tako dalje. Ali, oni jesu uzeli, oni jesu skinuli. Oni jesu uzeli te glasove. Zavetnicima i Dverima procent. Da, i ja mislim da treba dobro da se zamisle. Mislim, ja sve te ljude poznajem, dakle, iz tih partija i tako dalje, i mislim, svi su to ljudi sa svojim kvalitetima i tako, ali prosto treba da se zamisle zašto je to tako. I tu ću sad da kažem možda nešto najkontraverznije, a to je da je čovek koga mnogi ne vole zato što je vrlo konfliktan, zna da vređa i svašta da kaže, mislim ubo u centar mete, a to je gospodin Ćirjaković. Da, on u redu, neke njegove procene nisu bile očigledno, pogrešne zadnjih godina. Dakle, njegova glavna teza se empirijski pokazala kao tačna. Da. To je teza patriotskom i autošovinističkom elitizmu i nekom preziru prema narodu. E sad, on se fiksirao tu, mislim da je to potpuno besmisleno. Ne besmisleno, nego da je, kako da kažem, malo... Degutantno. Pa da, sad se fiksirao na ličnost, ne znam, Lomparu. Naravno, što... fiksirao da sad... na Mila Lompara iz nekog razloga. Jeste, a prosto nije taj čovek kreirao to. Prosto postoji taj jedan, ajde da kažemo, fazon. Način razmišljanja. Način razmišljanja, već jednog stava. To nije počeo sa Milom Lomparom, nego mnogo ranije. A naravno da nije, ali prosto postoji taj stav, ajde da kažemo, možda je to ranije bio neki stari DSS. Jedan moj prijatelj to zove ovaj visoko kopčanje. Znači, taj jedan odnos nekog elitizma, prezira, gde je samo, znači, čovjek mora da ispuni nekakve kriterijume kao za mis da bi bio Srbin kako treba i po svim, po jusu, jel tako? Da zna određeni broj, da pročita određeni broj knjiga, da zna određeni broj pesama epskih ili nekih drugih, ili prosto da ukoliko nemaš nekakav obrazovni cenzus, onda ti ne možeš da se kvalifikuješ kao Srbin. To je taj sa desna, uslovno rečeno, odnosno iz patriotske pozicije, a s druge strane dakle, bolesni u suštini stav prezira prema srpstvu, koje gaji drugi deo spektra, i prosto tu jednu nišu su popunili očigledno ljudi koji su za Mi, i ne samo to, oni su vrlo neću kažem reći fanatično, ali vrlo onako prilježno biračko telo. Ja sam to video po komentarima na tom videu iz Novog standarda, gde vidiš prosto gomilu ljudi koji su kako neće, kako on to kaže, YouTube koalicija, proći će sigurno. Ja sam se zamislio, možda će stvarno da prođe, mislim, kad ima toliko ljudi. Tako da, eto, nisam verovao, to je za mene veliko iznenađenje. Ono što je tu dobro, što će sigurno da insistiraju na ovome protiv francusko-nemačkog plana, vidjet ćemo kakav će stav da im bude prema vlasti. Znači, da li će biti mekši kao što je na aktuelnostima u Happy-u, ili će biti tvrđi kao što pojedini od njih znaju dosta da budu kritični na podcastima. Tako da, eto, to je jedna zanimljivost, uneće novu dinamiku.
Druga stvar, očigledno naravno da je bilo krađe kao i na svim izborima, posebno je Beograd, se izgleda muljalo dosta u Beogradu. Da li je to bilo odlučujuće da se promeni matematika toliko da u Beogradu naprednjaci zadrže vlast ili bi svakako zadržali, ja to ne znam. Ali opet gledam sad ovi iz nasilja pokušaju da naprave neke proteste. Ne znam da li će tu uspeti, kolika je uloga tu stranaca, odnosno Amerikanaca koji se flagrantno i vrlo bezobrazno mešaju u naše unutrašnje stvari, posebno Christopher Hill, koji je čovek bio, dakle, jedan od glavnih arhitekata bombardovanja, uopšte agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, koji je se slikao sa teroristima i sve ono što već znamo o njemu, koji nije trebao uopšte da dobije greman od naše zemlje, jer je uvreda sama činjenica što su nam Amerikanci takvog čoveka poslali. Čovek koji je u jednom vremenu bio na našem prostoru i onda je došao u drugo vreme i očigledno je frustriran jer prosto se naše društvo promenilo. Ja mislim da smo mi za vreme Miloševića bili daleko više prozapadno orijentisani nego što smo to danas u proseku, kako god to čudno delovalo. Mislim da Zapad u proseku bolje poznajemo danas nego što smo ga poznavali, odnosno bili smo više zaljubljeni u njega možda u prošlosti. Mislim, ne svi, nego jednostavno da kažem... Jedan veliki broj ljudi, naravno. Veliki broj ljudi, tako je, dali kroz kulturu, kroz sve. Sada ljudi jednako prate zapadnu kulturu, ali razdvajaju, koliko mi se čini u glavi, to od NATO-a i, ne znam, američkih... To su različite stvari. I sam se studirao na zapadu i sretao si se sa njihovim intelektualcima i ja se sa njima. Naravno. Da nema srećem, pa to ne znači da ću da podržim međunarodnu politiku Sjedinjenih Američkih Država ili da ću da glasam za međunarodnu krizu. Da glasam, ali da podržim demokrate i republikance, pošto za mene nema neke velike razlike. Da, ono je lište iz međunarodne krizne grupe, što je super pričao srpski i mormon je. Da, sećam ga se, da. Sad mi stavamo, Lion. Lion, da. James, tebi je bio James Lion ili ima neko drugo ime? A, James. Uglavnom, i odlično, on je odlično govorio srpski za strance. Kao i svi mormoni, najbolji institut za jezike na svetu je u Salt Lake City, pošto oni idu po svetu i promovišu. I propovedaju. Propovedaju. Svoju verijsku religiju, da. Rade za svoju zemlju. Ali vidiš, ono što isto treba primetiti je pad SPS. SPS je po Riku došao na nekih 6, sad ćemo tačno vidimo koliko je to, 6,57%, to je za njih veliki pad, oni su dugo bili na nekih 9-11%. Međutim, na svu sreću, ta stranka polako propada i može ovako da im se desi u budućnosti da prođu kao demokratska stranka, SPO, Srpska radikalna stranka. Pa oni... Koja u suštini stoji iza ovog naprednjačkog uspeha u zadnjih 12 godina. Ne treba zaboraviti da je Šešelj vodio svoju kampanju od 90. pa dok nije došao faktički iz Haga, jer je on iz Haga isto vodio kampanju i njegovi nastupi u Hagu su bili popularni u srpskim zemljama. Ljudi su volili to da gledaju i o njemu su imali dobro mišljenje zbog toga kako se tamo ponašao. Tako je, plus treba podsjetiti da je Milošević pozvao SPS-ovce da glasaju za radikale, kada yes. se SPS odrekao od Miloševića, Dačić je praktično mu je osnovu zabio... Osnovno drugu partiju. Žuleće, tačno. I tu je od starih kadrova koji su ostali lojali Miloševiću, u jednom trenutku bio samo Mrkonjić, da javno to govorio, iako yes. je baza... I Uroš Uvaković. Jeste, ali bio je skrajno tu partiji. Balast je Dačić za partiju, on je sam toga svestan pošto je rekao da treba da podnese ostavku. E sad, SPS ako izabere neku bledu ličnost tipa Sašu Antića ili ne znam Slavicu Đukić Dejanović ili tako neko ko je nepopularan, ko, ajde da kažemo, nije baš ajde neću da kažem to što mi je palo na pamet, ali ko
ko nema neku moralnu, da kažem, vertikalu koja težinu, da. prepoznata unutar partije. Oni, ja mislim, ako hoće da trgnu svoje glasače, moraju malo da pojačaju tu rusku priču, s obzirom da i onako su prepoznati, tako su izbrendirani, ja mislim čak ne toliko ni svojom krivicom, koliko su im takve karte dodeljene, i to je jedini način da se trgnu i da se jednostavno distanciraju što je više moguće od SNS-a, čak i ako ostanu u koaliciji sa njima, da malo i kritikuju prosto taj faraonski sistem gde svi moraju pre nego što kažu dobar dan i dobro jutro da kažu da je Vučić za njih bog i da da nemaju druge bogove osim njega. Dakle, to prosto ne može da funkcioniš ako ćeš da imaš partiju svoju. To može, ali da se kolektivno učlane ili u SNS ili ono što je Vučić hteo da uradi, da pretopi praktično sve njih u taj pokret neki. Tako da, prosto, mislim, pritom on je talentovan političar. Ja sam do 2017. godine mislio da je on isključivo plagijator i kompilator, ali sam shvatio da je originalan umetnik posle one lažne 2017. Ja godinama govorio da on nije Vojislav Šešelj, on je učio od Šešelja, učio od Tome Nikolića, ali se razlikuje od njih dvojice. On je učio i od Đinđića i od Koštunica, učio, tako je. Od Tita i od svih živih. Tako je, ne, on vidi se da dosta pita i da proučava razne metodologije, manipulacije. On nema harizmu kao slobodu. Masama i manipulacije biračima. Ili Šešelj, tako dalje, ali ovaj... ali ono, radi non stop i opsednut je ono što sam ti isto počeo pričati. Od 90. do 2014. Šešelj je dosta radio, nije samo obilazio velike gradove, išao je u manja mesta, išao je u sela, promovisao je i ovaj isto to radi. I isto to radi Vučić, s tim što im se stilovi razlikuju, jer se Vučić okružio ono, on se okružio raznim namontiranim devojkama, ženama, zna da narod to voli da vidi. Ima drugačiji stil od Šešelja koji nije toliko... Mislim da jednu važnu komponentu nismo pomenuli, a to je čitav stil kampanje. Dakle, ja od početka višestranačja, iako sam bio dete, ali prosto u takvoj sam porodici, kao što znaš, da je politika jedina. Bukvalno ne pamtim veći festival krinđa na svim stranama i bez izuzetka. Dakle, šta su to radili ljudi, to je neverovatno. Dakle, Saša Radulović koji u spotu deli savete kako da se smuva devojka. Branko Kockica koji se kostimirao u neku dvorsku budavu. Branko Kockica koji je Joker, bukvalno Joaquin Phoenix. Pa dobro, ja sam uvijek više naginjao Aci Pošteru kad sam bio mlađi nego Branku i vidi se da sam i tada bio u pravu i da moj taj odijum prema Branku nije bio bez razloga. Znao sam ja i početkom 80-ih da Branko baš nije ono što se predstavlja. Ali ono što sam isto hteo da ti kažem je to da je Vučić u svoje kampanje ubacio trofejne sportiste. Ako si pratio, On se mnogo manje slika sa fudbalerima i ljudima iz fudbalskog saveza, jer narod ne voli fudbalere i percipira ih kao gubitnike, preplaćene starletane koji nikad ništa nisu ostvarili. Kao deo kriminalnog sistema. On ako se slika sa nekim ljudima iz fudbala, to su Đajić, Stojković, koji su bili veliki igrači, ali beži od ovih invalida koji sada igraju za reprezentaciju tipa Tadića, ovoga Savića, Milinkovića i Mitrovića. Uporediš te igrače sa, ne znam, generacijom gde je igrao Dragan Stojković Pixi, ovi ne bi mogli da igraju tada ni u Zonskoj ligi, ili bi igraju u nekoj indijanskoj drugoj ligi iz Srbije. Ne bi mogli da igraju u drugoj ligi iz Kosovi. Ali ono što sam sve ti kažem, da, on se okružio teniserima, Panovićkom, košarkašima, znači trofejnim sportistima, vaterpolistima se. Evo, njemu je gradonačelnik najbolji strevac u istoriji vaterpola, Aleksandar Šapić.
Onda mu Jedino je dali 300 Dexter miliona. Miloš je imao Štimca. Da. Od Tačno. drugih partija, ne znam da li neko ima sportiste, osim DSS-a. Tačno. On je pokupio sve sportiste kao neko ko prati sport decenijama i prepoznaje to kao dobro polje propagande i okružio se trofejnim sportistima, futbaleri kao dokazani nesposobnjakovići nisu bili toliko prisutni u tim kampanjama. Kako ti se čini Miloš Jovanović? On je uspio da se ustavi u Skupštini. Eto, već... Pa, mislim da je Miloš Ković napisao odličan tekst gde je opisao ulogu i Jovanovića koji je rasturio zapravo mogućnost za stvaranje velike zapravo koalicije desne, nacionalističke kako god, koja bi možda mogla da puca i na 20% i da bude druga ili jedva treća snaga u Skupštini. Da. Mislim da je to jako negativno, prosto mislim da je to bilo štetno, on je sam dobro prošao, svaka njemu čast na tom nekom nivou, ali ovo je, da kažem, jedna velika mrlja. Mislim da Dveri nisu trebali da odćute zavetnicima, jer Dveri su bili za savez sa Vukom Jeremićem. Njega mi je iskreno žao, zato što je jedini hteo bez, koliko je, se meni čini, koristi za svoju partiju, da napravi veliku koaliciju, i bukvalno su ga svi minirali. Mislim da to nije bilo interesu strancima koji su mu organizovali nekoliko pučeva u partiji. Prvo sa ovim Ponošem, pa onda sa Aleksićem koji preleti bukvalno meseci i po dana pred izbore kod Đilasa. I onda, a pre toga još ima onoga, kako se zove, zaboravio sam, što je nešto ga ogovarao, pa je bio snimljen u kafani, pa su ga... nije bitno, nego sad više kako se preziva. U svakom slučaju, stranci ga nisu hteli, Vučić ga nije hteo i očigledno su nađeni mehanizmi da se sabotira svaka vrsta ukrupnjavanja, ozbiljnog ukrupnjavanja na toj sceni. Ajde, znači, nastavljamo dalje. Da, nastavljamo dalje. O kampanje još nešto da kažem. Da, da, nastavljam. Šaljem ti link. E, tu smo. Ne snima se ništa, možemo normalno da pričamo. Ja degustiram i drugu bocu viski, ovaj nije loš viski. Sir Edward. Ja ću sad... Okay. Da, ovo je da, odlično, odlično. Glenlivet. Sad ću da ga otvorim, samo kad počneš snimanje, onda demonstrativno sipam i... Da. Kreće da je vanja. Možemo. Evo, jesi spreman ti? Jesam. Evo, sada pričamo mi. Dakle, idemo sada ponovo o viskiju. Pričali smo o tome da kako treba piti viski, odnosno kako ne treba dodavati vodu. I dotakli smo se toga da imaš dobru kolekciju single malt viskija. Ja sam imao pa sam je popio, to mi je brat dobavljao kada je više putovao.
Morat ću ponovno da ga Čekaj, crnem. ono pre što smo pričali nije snimljeno. Nije snimljeno, pa ćemo da ponovimo sada. E, pa moram da ponovim, dakle, Moraš da ponoviš. Spremio sam moj omiljeni single malt. Ne mogu da kažem da se Bog zna kako razumem, ali što kaže srpska poslovica, ne moram da budem šuster da bi znao što je dobra cipela. I da se gledalci ne bi brinuli da mi je samo to ono malo ostalo, tu je već sledeća. Imaš zalih. Da, kod vode i leda, dakle, moj brat je, koji je takođe tvoj gost, Novak. I pozdravljamo Novaka ovom priliku. Pozdravljamo ga, naravno. On je od Škota koji se baš dobro razumeju u viski. Naučio za foru da se sipa malo vode u single malt, ali vrlo malo, kako bi se on oslobodio, kako oni to kažu, rilisovao, jeli. Da. Tako da sam ja uzeo najbolju vodu koju volim da pijem. Znači, nije mi platio ni ovaj viski, a ni prolom. Tako da nek se retroaktivno, ako se sete, a ja sam radio svoju dužnost. Tako da živeli. Živeo. I meni, ja nazdravljam ovim blended whiskyjem, koji isto nije loš Sir Edwards. Isto je dobar, ne samo Sir Edwards Smoky, koji je onako solidan jedan whisky, koji ja ne mešam ni sa čim, jer to nije Highland Queens ili neko smeće koje može da meša sa Coca-Cola. Highland Queen ne može da se pije bez leda i bez Coca-Cola. Mada, šta ja znam, kad čovek ne može da bira, onda i to može da prođe, ali ne može da se poredi s ovim viskim, ili, na primer, sa Famous Grouse-om, koji je isto smoky Famous Grouse, njega isto preporučujem ljudima. Ali, kao što već rekao, morat ću brata da teram malo da ide u inostranstvo, da mi donosi single malt viskije i da... Ne bi morao da slušaš čuvenog pevača Fazliju koji kaže malo viski, malo Coca-Cola. Ne, nema malo viski, malo Coca-Cola. To je za ove jeftinije varijante koje čovek kupuje u iznudici. Tako A iznudica je bila i ta, i mnogi su mi isto rekli tokom izbora, da ta podela koja je nastala na patriotskoj desnici, pod navodnicima sve, to oni sebe vole da zovu patriotska desnica, ja zato ih kažem da su to navodnici, je ta što su oni možda mogli da ostvare bolji rezultat kao jedinstvena lista. Znači, pa naravno, Miloš Jovanović tuku u narodu poznatiji kao Miloš Francuz je mogao Miloš je to zalepio i to je to, ostaje to je to, ostaje on Miloš Francuz. Mada je to, pazi, taj epitet je tipičan pijačni humor koji je karakterisao one karikature u Velikoj Srbiji. Ako si nekada imao u rukama Šešeljevu u Veliku Srbiju, tu je brat Pavla Aksentijevića crtao te karikature koje su bile baš onako vulgarne i pijačarske. Stvarno ta dijabolična genijalnost Vučića. Znači, on uzme pravog Francuza Gujona i sa njim se slika na bilbordima. Mislim, on je državljanin Srbije, sve okej, okay, ne kažem. I voli Srbiju i sve to super. A on prozivaš te Francuza. Onda non stop roka po bivšem režimu, a Siniša Mali mu je ministar, gradonačelnik, Vesnik mu je bio gradonačelnik de facto. Ono, glavni buldog Đinđiće u svoje vreme, čovjek koji je odradio izbore u borbi između Đinđića i Vuksanovića kad je Đinđić trebao da izgubi. Dakle, ono, ima ljude, Šapić u ostalom iz DS-a. I oni bili u DS-u, tačno, godinu. I oni su, onda onaj, kako se zove, ministar poljoprivrede bivši, Nedimović, znači ima masu ljudi, da ne pričamo o DS-u. Iz drugih partija, da, jeste. DSS-ovcima koji ono moraju posebno da se dokazuju. Da. Ali znaš šta je isto tu interesantno? Najviše kidiše na Miloša Francuza Bakarec. Iz nekog razloga ovaj konvertit iz DSS-a koji se slikao ranije go sa nekom katanom, sa mačem. Sa mačem se slikao. Polugo. On ga stalno tako, stalno ga osobljava kao Miloš Francuza. Mojica su slikali sa mačem, čovječ.
Čovjek se zove Miloš Jovanović, studirao je u Francuskoj, žena mu je francuska, to nije ništa loše. Pre svega njegova žena odlično govori srpski za strankinjem. I on govori perfektno francuski. Mislim, Da, ja njemu da bude zameram, plus. što je minirao stvaranje ove koalicije. Inače, to što njemu zameraju je apsolutno najmanje sporno. Pa da, što ne znam, nosi beretku, kad tako su ga predstavili. Montirali su. Pazi, to je u naše vreme, kada nekog ja, zoveš... On je nosio beretku, on je bio u 63. Ovaj, Padobranskoj. Ozbiljno. To nisam znao. Ali u današnje vreme ti kad za neko kažeš da je Francus, to je skoro pežurativno. Razumiješ, nije nikakav prestiž. Pa mi, mi volimo ljude ovaj, da stavimo u blato. Znači zato sam pomenuo Jeremića. Dakle, pazi, imaš čoveka koji je bio tu principijalan, neće, ne znam, koaliciju i to, ovaj, gospodin po svemu, i onda, ajde da te skrkamo, kako se zove, sad ćeš ti, ono, umjesto da u koaliciji imate 20%, ono, 0,9, možda su ga nešto ispustili, verovatno jesu, sad ko zna, ne možemo, mi znamo u babušnici kako se da, ne možemo da znamo, ali oni bi imali sigurno više od 10% da su nastupili zajedno. Naravno, ali kažem, ono, to govori se da bi do dva, sa Nestorom, recimo, bi tek, to bi bila... Da, mogli bi da eksplodiraju sa ovom... Samo YouTube listom. Nebo bi bila granica. Tako da još da jednom... Pazi, da li se tebi čini da ova koalicija Mi glas iz naroda može na nekim narednim izborima da prođe kao Radulović, koji isto bio ozbiljan opozicionar svevremeno, ili Saša Janković, koga su isto ti mediji razvlačili, zvali ga revolveraš i izvlačili sve i sva. Sve i sva što iz njegove prošlosti. Znači, vodio se jednu vrlo prljavu kampanju protiv čoveka. I tu je isto bio i Čikabeli, koji je od početka figurirao kao Vučićev eksperiment, na koji su se upecali neki ljudi od preko 50 godina, tamo negde 2016. 17. kad se pojavio, i onda su me masirali su me jedno 2-3 godine sa tim da je Čikabeli stvarno opozicionar i da on ima ne znam kakav program, da to nije... Pazi, recimo, ne, ajde preko belog da se vratimo na ovu temu koju hoću da otvorim, da, a to je... To su umetničke sklonosti Vučićeve, koje sam otkrio 2017. Dobro. Beli je zapravo otelotvorenje jedne epizode iz serije Black Mirror, koja se zove Voldo, gde imaš generisano kompjuterski nekog kao medvede ili neku životinju crtanu, da. 3D, koje glas daje neki tinejdžer, i koja se kandiduje za na izborima i kreće da se majmuniše sa kandidatima ozbiljnih etabliranih partija, razum, Britanije, to su gleda Tutorijevci, ali on znači ide na sve debate, šta god da kaže, ne znam, šta god da je tema, recimo ekonomija, fiskalna politika, nije bitno, ovaj krene da se glupira kao vidi kakav ti je nos, ne znam, da, i to radi taj animiran lik, i svi se valjaju neka i pobedi na izborima. I onda to nekakva grupa ukapira, grupa ili zlih moćnika, kao da ih je... Obmanjivača. Tako je, ono, iz Infowarsa, ekipa zla, mislim, koju Infowars crta. Da. Znači, neki, no, Weinstein i Epstein i ostali Gatesovi odluče da je to fantastična fora, da se time vlada svetom i naprave Volda na svim jezicima i u svim izbornim sistemima. I sad Voldo Koreanac, Voldo Iranac, Voldo Holanđanin, Srbi, Francus. Nije bitno. Da. Francus. Voldo Francus. Tako da, pazi, i sad taj Beli je bio to, samo nije animiran, nego je, i to je dobro, očigledno prošlo, mislim, to je još jedan od mase socijalnih eksperimenata. To jeste bio neki eksperiment. Njegova pojava, predizborna kampanja, čak je osvojio on dosta glasova za jednog šarlatana.
Ali pazi, šta hoću ti kažem, znači gde sam skontao u suštini, to je, dakle ja sam mislio, jer prosto se to vidi, da Vučić samo uči, kopira i kompiluje. Ali gde sam video da je zapravo u tom postmodernom vođenju politike uspeo da nadmaši Vladislava Jurjevića Surkova, čuvenog ruskog spin doktora koji je možda bio ono vrhunac koji je svet video tad, to je njegova lažna inauguracija 2017. Mislim, inauguracija onog trenutka kada položi zakletvu i to je to. E, on je napravio neku žurku koja je trajala 6 sati u Palati Federacija. Sad se zove to Palata Srbija, je li da. Jugoslovenski Pentagon, ona je ona bela velika zgrada na Novom Beogradu, u našem komšiluku. Jeste, starom kraju. Gde su bili i Kolinda, i Bakir, i masa raznih zvanica, gde, znači tu je radio nekoliko, znači izvuko je Lepomira Ivkovića, ako znaš onog glumca, što stalo, yes. On je režimski glumac, glumio je pilota u onom Vučićevom spotu sa avionom iz 2017. i tako. E, i ovde je glumio, pričao je ko Slobodan Milošević, bukvalno je frizura ista. Pa da, jeste, on je igrao Miloševića, učini mi se tu je izgorela totalno. Serije. Tu je totalno, kako da kažem, pregorela Kolinda Grabar-Kitarović koja je napustila, ona je to shvatila kao neku provokaciju. A Bakir, legenda, znači on me oduševio, on je uživao, znači nije pozorno kao Beograd je strava. I ja sam neki beogradski poreklom. Jesu. Tako da, pa je onda slika intervju sa Bakirom, a iza njega, ne znam, 30 srpskih zastava, kao da se on kandiduje, znaš. Znači, to je bila takva scenografija. Pa onda Tesla, koji kaže kako ga niko nije razumeo, jer je on genij, ali u njegovo vreme ga niko nije razumeo, onda Vučić njemu kaže kako ga on razume, jer je njemu tako, znači. Znači, to je bilo potpuni performans. I tu sam shvatio da imamo posla sa nečim, kako da kažem, ozbiljni promišljen. Jeste, kad već pominješ glumce i pominješ Lepomira Ivkovića, koji je sad već čovjek u godinama, on ima skoro 65 godina, ali je bio mlad i aktivan u vreme kontramitinga Socijalističke partije jula 97. godine. I tu je on isto govorio. Znači, nije on slučajno igrao Miloševića. Očigledno ima neke inklinacije prema toj politici. On je upio taj duh. Da. Jula i SPS-a. Ali više SPS-a. Međutim, pazi, ti imaš eto njega, koga oni napadaju da je socijalista, julovac. A opet imaš ove druge glumce, tipa Trifunovića, Bjelogrovića, koji demonstrativno napuštaju zemlju svaki put kada izgube izbore. To je tradicionalno. Trifunović je stvarno car. Znači, on je razvalio Pokret slobodnih građana. Bukvalno je otkinuo. Onda je sa pokojnom Srbom Turajlić pevao četničke pesme. Yes. Stvao se, znači, ne mogu da kažem, ako je neko uništio tu drugu Srbiju u auto šovinizam kao fazon, to je Sergej, onda ode u Hrvatsku, napravi tamo sranje, ubaci onaj pip posle, znači napravi... Ne, ubacujem ja to, nema terorističke cenzure, znam da... To nije psovka, to više kolokvijalna reč. Nema veze. Ono sa psom, ako se sećaš i to... Tak, i onda piše ustaše, šta, uvek su bili takvi genocidaši, ovo ono. Sećaš se tih? To je predano. Sećam se, naravno. Znači, tako da Sergej je onaj loose cannon, što kažu Amerika. Da, loose cannon. Konci, slobodni top koji možda opali na razli... U svim pravcima može da opali. Jeste, tako da ali još bi se malo zadržao na estetici. Znači, pomenuo sam Raduleta, mi, o kojima pričamo najviše, pošto su oni jesu fenomenovih izbora, su imali bukvalno kampanju kao ova Malnorova noćna mora. Neko plavo platno iza i onda pitaju jedan drugo kao, kako bi ti rešio problem demografije? A, hvala ti što si me pitao. Znači, jedan drugo pitaju to. Ono je genijalno.
pa kako ekonomija, kako ovo, kako ono. Očigledno da je to na dobar odziv, ovaj. I sad, Vučićeva kampanja je bila toliki blam da je uspeo da probije granicu blama i ušao je u kemp zapravo sa ovim Voldemorom, Stivom Voznijakom, sa, da, i vrhunac svega je što je našao onog tipa što ga imitira, što ga najbolje Da, da, imitira. jeste, da. Znači, Spao si mi ga godinama, tog glumca, da, imitatora, Aleksandra Vučića, da. Valjda ga je korumpirao isto. a 100%, pazi, ali Da, volim, jeste. zato što ovaj, uvijek sam volao da ga gledam, jer čovjek je nevjerovatno dobro imitira Vučića. I onda je napravio seriju spotova sa njim i uspeo je i to da preokrene. Znači, Tako, ovaj, mom. a ovaj je pre toga bio nešto ono sa ovima, kako se zove, Fantomi, Pokret Fantoma, sa njima je ovaj, valjda imao neke snimke, pa se slikao sa onom Žaklinom Tatalović iz N1. Znači, bio je generalno opoziciono. Ne, znači, sad je ovaj, Vučić ga je skroz kooptirao u ovoj kampanji, pa su išli kod Amidže, ovaj, Amidži show zajedno, pa kao koji je pravi od njih dvojice. Ne, to je kao ne, ja bukvalno su napravili su live foru sa onim Spider-Manima što mimo Spider-Manima koji pokazuju jedan drugog ko je pravi. Ko je pravi Spider-Man, tačno. Da, znam Pa taj meme. onda ko je još, znači ja ovaj prosto ne, da, onda je imao je Boško isto super spot sa nekim seljakom koji vozi traktor O, to pa sam dođe, video. Nisam toliko to je gledao predizbornu kampanju, nisam toliko pratio, jer sam zauzet, naravno, svojim ovde problema i pa kaže seljak situacijama. gde beš ono Boškovo, znači Tačno, da. mislim Ono jeste, ono jeste cringe. ali je fora što je cela, svi, bukvalno su svi radili to. Pa je Jeremić isto imao neku, ne, ne, neke, u nekom stanu kao neka svađa, pa im on kaže treba se ujedinimo. On je zapravo, mislim, to je isto meni neverovatno, znači on je imao vrlo jasnu, konciznu poruku i čak da bude paradoks još veći, glavnu temu je nametnuo on sa manje od 1% na kraju ovaj, glasova, a glavna tema je bila Kosovo. Dakle, izbori su počeli tako što nam je došla Ursula von der Leyen i isporižavala Vučića ovaj, na konferenciji za štampu, rekla kako Srbija mora de facto, ako ne de jure, da prizna Kosovo. I naravno, Vučić je sad ponovo to nešto ovaj, nagoveštavao na pobedničkom govoru. Opet šalje, naravno, 10 suprotstavljenih poruka u isto vreme. Međusobno su suprotstavljenih poruka u isto vreme. Znači, ona je to rekla pred njim, on je ćutao i pričao je o vozovima. I tek pred kraj kampanje morao da kaže nešto o Kosovu, jer očigledno su krenuli da mu padaju brojke. Ovaj, Jeremić počinje sa tim. Zapravo i pre Boška, a tek pre Miloša Jovanovića, koji je imao neke priče ovaj, na početku kampanje, staru DSS-ovu ideju o decentralizaciji, pa onda, ne znam, promena izbornog sistema na većinski, mislim, neke stvari koje što nisu tema u Srbiji, da bi svi na kraju, a pre svega naravno, ovaj, oni su prvi, vrlo brzo su skočili na taj voz, pa je Milica otišla na Kosovo i bili su vrlo jasni, ono, ultimativno protiv fransko-nemačkog plana, ovaj, kako ultimatuma u stvari, protiv Hila i ostalo, znači, ovaj, Deri i Zavetnici, Miloš Jovanović je takođe ovaj, vrlo brzo se, nešto kasnije, ali vrlo brzo suštinski je ovaj, krenuo o tome da priča, da bi na kraju i nasilje ovaj reklo, odnosno ovi iz nasilja su isto rekli da su i oni protiv fransko-nemačkog plana. Pritom deo njih su govorili pre kampanje da su za. A tu je Ćuta u stvari najveća faca zato što ovaj, on dosta iskače od te unutar te koalicije. Ovaj, zato što je ono, protiv toga, protiv ne znam, priznanja Kosova i tako dalje. Protiv kopanja litijuma. Da, i druga kampanja, isto, druga ovaj, tema Jeremićeva je bila ne litijumu. I čak je rekao da ćemo teže da se otarasimo od Rio Tinta nego od ultimatuma ovog. I eto, kažemo, ovaj, bio je blokiran i od ove United Media grupe, znači ovih televizija Nova SN1 i od režimskih ovaj, a recimo dobio je prostor
kod Rusa, što je dosta interesantno. Takođe, za vreme kampanje u Skoplju su se sastali Dveri zavetnici sa Marijom Zaharovom, što je vrlo onako signal jak bio sa ruske strane, ali vidiš što nije utisalo. Dakle, izbori su bili zanimljivi, još nisu naravno gotovi. A pa evo, drugo, dok mi pričamo i pijemo viski, pristavice koalicije Srbija protiv nasilja protestuju ispred... Mi se tu zezamo za naša prava. Tako je. Dok država propada i dok se ruše institucije, mi se zezamo, pijemo viski i posprdno komentarišemo pojedine učesnike izbornog procesa. Da li misliš da opozicija može da ospori ove izbore? Ja mislim da ne može. Pa ja mislim da može da se trudi, da je to u suštini će biti neka vrsta poluge za zapad da pritiska Vučića da koncesije oko Kosova. Sad, ono što je bilo meni dosta zanimljivo na ovoj njegovoj proslavi je recimo Vesić koji se izjasnio za Ukrajinu, a pre toga je on recimo bio glavni za spomenik onaj Stefanu Nemanji koji su Rusi napravili, odnosno ruski umetnik Rukavišnjikov. On je napravio sa Prirodnom komorom Ukrajine neki skup i onda je rekao da Srbija ih podržava i ostalo. Dakle, on je bio skroz skrajnut. Blizu, odmah pored je bio Dodik, sa kojim su bili vrlo tenzični odnosi do nedavno. I delovo mi je prilično... Bili vrlo loši odnosi. Kad ga je Vučić namestio da opljuje Đoković. Jeste to, plus cela priča sa izborima u Republici Srpskoj, sa podrškom ovoj Nikićki, znači sa onim uhvaćenim ljudima koji su za opoziciju Dodiku tamo nešto mešetarili. U svakom slučaju, to sam čuo, da nadimak Andrije Mandića je Mahatma Mandi u Crnoj Gori, to je... zato treba otići, znači to ne možeš da vidiš na internetu tek tako. Znači Mandić koji je ovako predstavlja politički artikulisanu najjaču srpsku stranku u Crnoj Gori i čovjek je predsjednik skupštine, što je jako bitna funkcija. On je bio pored i bio je pored, što je najzanimljivije, nedavno smenjeni Aleksandar Vulin, znači koji je bio šef BIA, koji je tokom kampanje putovao u Rusiju i tamo se sastao na vrlo visokom nivou obaveštajnom, koji je napisao pismo gde je praktično Vučića posredno prekoreo da je pod pritiskom, zapravo on smenjen pod direktnim američkim pritiskom, što je sramota za sve, dakle sramota za državu, sramota za Amerikance, sramota za vlast. Dakle, on je bio pored, moguće, pošto da su ti poremećeni odnosi sa Rusijom se malo popravili, s obzirom da Pekingu Vučić nije sastao, odnosno Putin nije hteo očigledno da se sastane sa njim, pa je uspeo u ovome, da li Dubaji, Abu Dhabi, ne mogu se setim, u Emiratima sa Lukašenkom da se vidi, a Lukašenko je dva puta javno prekoreo Srbiju za sankcije koje je uvela Belorusiji i dogovoreno da će Lukašenko da dođe. Dakle, prosto kažem, šalju se različite poruke, moguće da sad stranci... U Dubaju je taj COP28, gde su se sastali lideri. Moguće da će sad, odnosno Amerikanci, da gledaju da ovo malo potraje oko ovih protesta za neregularnosti koje je sigurno bilo i mnogo ih je bilo, pretpostavljam, pošto je svaki put tako, oko beogradskih izbora, kao zapravo kartu za pritisak oko Rusije, Kosova i ostalih pitanja, ali pretpostavljam da će dugo trajati pregovori oko formiranja vlade,
zato što mislim da je u interesu vlasti da kupi što više vremena, dok zapravo se i u svetu stvari ne krenu da se razvijaju nekim drugim tokom. Sledeće godine imamo godinu izbora, najvažniji su naravno oni u Americi, ali i u Evropi se dešavaju, tako da ovaj imamo sad jedan postizborni period koji će verovatno da se odlikuje pritiscima i lobiranjima pre svega zapadnih zemalja, promenama u političkim strankama, nekom, pretpostavljam, reorganizaciji unutar opozicije. Ja se nadam da će barem da izvuku neke dobre zaključke. Žao mi je jako što nisu prošli u Skupštinu Dveri, Zavetnici i Narodna stranka, zato što bi to sve bili glasovi protiv ovoga francusko-nemačkog. Doduše, Dveri i Zavetnici tvrde da su možda prošli. Vidjet ćemo šta će tu biti. Za sada nisu prošli. Za sada nisu, ali imamo te magične institucije. Oni su na granici da uđu u parlament. Da, tako da prosto tu ovaj, ćemo svašta još da vidimo. Ali eto, kampanja je bila, da, između ostalog, toliko mi je prijalo što sam poslednju nedelju kampanje proveo ovaj, u Crnoj Gori, da bude malo, da upotrebim izraz ovih, kako se zove, kulturno dekontaminiran, dakle da ovaj, da ne bude mnogo... Da se predizborno dekontaminiraš. Jeste, da, kampanja je bila prljava, zaboravili smo bili naravno. Onaj snim. A mislim, ona je bila gadost sa Antonim Bourdainom srpskim. Ovaj. Da. Ali pazi, znači... moramo da se dotaknemo i ekološke komponente, odnosno ekološki pokreta koji su deo, naravno, koalicije protiv nasilja. Koliko je ekološka agenda važna, koliko se ona nameće od strane Zapada? Da li je ona zaista, kako neki kažu, novi totalitarizam ili ja zaista da... postoje razlozi za ekološku agendu? Pošto smo ja znam ljude koji se bave time, neki od njih bukvalno nemaju tri razreda srednje škole, nezaposleni su, nikad u životu nisu radili, nemaju profesiju, nemaju porodicu, ali su sebe našli u ekološkom aktivizmu i zalažu se za drvorede, za biciklističke staze, za savski nasip, za parkiće neke u centru grada. Kao da postoji ne znam kakva zelena površina ili prašuma u višemilionskom gradu. Mislim, ko hoće da živi u planini, ko hoće da uživa u pogledu na Dunav pa mu smetaju splavovi i restorani, ono je potreba da ode u neku pripizdinu i da tamo gleda u reku. Koji će kurac ono gradu? Ne treba da bude u gradu. Ako mu grad smeta takav kakav je, on ne treba da bude u urbanoj sredini. Mislim da, s toga da sam se vratio iz Crne Gore, što bih rekao, Njegoš, smiješano, najlakše se pije. Tu ima svega i svačega. Dakle, tu gde osetim tu N1-ovsku zapadnu agendu, tu su te gluposti, pa Šordić, evo ova šikara u Novom Sadu je mnogo bitna. I onda se hajpuje se neka glupost. Na Bulbuderu su posekli neke bašte, pa nema više baštica, nego ljudi menjaju zgrade. Pa pre svega grad raste i više ima stanovnika. Zamisli da Beograd ima stopu priraštaja kao Aman. Jer ja kad sam došao ovde, bilo je 2 miliona ljudi, sada ih ima skoro 5 miliona u roku od, da kažemo, 30 godina. Oni se dupliraju. Znači, ako poživim još neko vreme, ovde će biti 10 miliona ljudi. A ovaj priča o nekom šipražiju i o bari gde treba da dolaze patke. Pa patke neće dođu da žive u sredini koja je zagađena ili koja je urbana. I životinje te gledaju da žive dalje od ljudi. Znači, naravno, ako pati za patkama, treba da živi van grada. Ima tih nekih besmislenih, da kažem. Da, to su frikovi razli. Da, i besmislenih tema, ali postoje vrlo ozbiljne i opasne teme, a to jeste
Rio Tinto. Tačno. I to jeste činjenica da jedan od mnogih inkarnacija Vučićevih je ovaj kada posle pretvori u Mobutu se seka, ovaj diktatora Zaira, današnjeg Konga, i onda vlada na osnovu toga što deli te ovaj ta rudna bogatstva. I zaista je opasno to što Rio Tinto sprema i od čega očigledno nije odustao. Tako da prosto, i tu ima dosta selekcije. Naprimjer, vidimo N1 će uvek da napada sve moguće kineske na tom ekološkom planu. Sigurno da tu ima istine. Dakle, Bor, Smederevo, jeli, Čeličana, uvek će napada kineske, da napadaju kineske investicije, a oko Rio Tinta pominju ga i tako dalje, ali su malo sa time oladili od kad je Christopher Hill, opet taj čovjek koji, mislim, nikako da prestane da se bavi unutrašnjim pitanjima i spoljnom politikom Srbije, a i mikromanagementom, ovaj, bukvalno u svim segmentima političkog života. A od kad je on se zastupio za od kad se zastupio za Rio Tinto, takođe treba napomenuti da se zastupio za Željka Mitrovića, za Pink, što vole da ignorišu ovaj, dosta ljudi iz dela opozicije, ali kažem opet, to je dosta složenije i heterogenije, ni sama ta Srbija protiv nasilja nije ista, mislim da se Ćuta pre svega dosta razlikuje, mislim da verovatno će u Skupštini oni da se podele na poslaničke klubove zbog prosto tih ideoloških razlika. Vidjet ćemo, to je samo spekulacija, prosto posle izbora otvara se jako puno mogućnosti za... Pa ima to, pazite, pre svega to je vrlo heterogena koalicija, da kažem, neki od njih kada nastupaju u medijima, ovi nesrećnici ne znaju kako da ih predstave, pa kažu aktivista. Jer nemaju nikakvu profesiju, nisu ništa završili, kao aktivista. Šta znači aktivista? No. Ti si aktivista samim tim što se politički angažuješ u okviru neke ideologije. Nećeš, ali moraš da imaš nećeš, profesiju pored toga što si aktivista. Ako nemaš profesiju, sećaš onog tipa što je imao onu ovaj, seriju skečeva gde samo se glas njegov čuje i nekakva dosadnjikava muzika, zove se Opšte mesto. Ne, to ništa. Jesam to moraš. Ima nekim glasom, kaže, bar imamo te aktiviste, poslaću ti to. Ovaj. Pošalji. To je zoliko genialno. Na kraju sam saznao ko je čovek. Mislim, ne znam kako izgleda, ali znam čoveka dobro, prijatelj mi je njegov ovaj, prijatelj. Da. Tako da... Mislim, to je besmisleno da ljudi koji nemaju nikakvu profesiju, bukvalno nikad u životu, nisu otišli u firmu gde bi radili, ne znam, 5 dana i videli da li mogu da izdrže hijerarhiju i da li ovi koji rade sa njima mogu njih da izdrže takve. Ali rešavaju svetska pitanja, rešavaju regionalna pitanja. Jednom reču, totalni haos. Kao što imamo jako puno stručnjaka za bezbednost koji nisu služili vojsku, to je isto. I to je isto paradoks, tačno. Ljudi koji nisu valjda držali perorez u životu, bave se bezbednošću. Da, tako da. Ništa, ako nemaš ništa da dodaš, možemo ovde da završimo. Vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. Pa da ti možda kažem da tvoja emisija ne sme da stane. To je... Da, ne sme. Evo, mogu ja da počnem da kršim ruke kao naš predsednik. Tako je, u interesu. I svi imitiraju. Ali što je najsmešnije, mnogi ljudi koji neki se bave politikom, neki nemaju veze sa politikom, isto počeli su da krše prste i da ga imitiraju. Pa, kako kažem, sećaš se i Đinđića su imitirali, Slobu yes. su imitirali. I Tita su imitirali. I Slobu Miloševića su imitirali u okviru socijalističke partije, ako se sećaš. Ja sećam se Radomana Božovića, pa onda mlađeg Srđa Dačića imitirao, i ovoga Peroševića. Srđa Popović iz Kanvasa, iz Otpora, što pre toga, on je imitirao Đinđića, da je to bilo prosto ono... Blamantro, da. Ovi su imitirali Miloševića u SPS-u. Radoman Božović, Perošević da. I mladi Ivica Dačić. I još je bio jedan, ovaj Igić je isto imitirao njega kada je pričao. Sećam se zato što je to bio sastav, to su bili prvi sastavi Skupštine, onda su se pojavljivali tamo kao Miloševićevi, pa da, Miloševićevi epigoni, a ovi drugi u opoziciji su imitirali Đinđića. Znači,
Pre svega naš narod voli da važe sam sebe, da je veoma originalno stvari. Tu ima puno ljudi koji ni po čemu nisu originalni i nemaju nikakve posebne kvalitete. Da bi ih neko Ali imaju uzimao posebnu potrebu. Za ozbiljno. Slažem se, slažem se. Kaži. Eto, ništa, kažem ti, eto, nadam se da će ovaj, gledocima biti zanimljiva ova naša postizborna analitika. Postizborna analitika i postizborna kritika. Vidjet ćemo što će se dalje dešavati. Zato što opozicija, očigledno, jedan deo opozicije nije priznao rezultate, mada ja mislim da će oni posle dva dana da legnu na rudu. Ti hipsteri nisu u stanju da nekim nasilnim sredstvima obore vlast. Ni Miloševića nisu oborili hipsteri, nego strane službe i domaća služba. Puno te pozdravljam. Pozdrav, sve najbolje. Svako dobro.